Pozdrav svima ljudi, evo nas u novom videu, sa nama je naš friend Stjepan Hanžek. Sada smo u prirodi, malo smo dalekše od kuće. To gore je jedan veliki bijeli pes, malo nas je strah. Nema veze, proći ćemo mi to sve. Gledajte. Krećemo poljem. Evo ga, tu je neka klet, ali to nije moje. Moja je malo dalje. Evo ga, tu u ovoj kući je taj veliki pas. Samo da vidimo. Ljesa je tvorena skroz na skroz. Čudno. Da vidimo gdje je pas. Vidite, sipov berač za kukuruz. Ian T. Ferguson. Gdje je pas? Gdje je pas? Gledajte po kakvom blatu moram gasiti, a stavio na ove tenisice. Lajkujte i pretplatite se na kanal. Subscribeajte se ako još niste. Biće mi od srca. Dijelit ćemo i nagrade. Evo ga i od njega. Nagrade su... Nagrade će biti neke, neko moje ime će pisat na majcima. Evo ga, šećemo kroz selo. Ljudi, neću još dugo da snimam. Još ćemo kakvih 5 minuta i to će biti to. Nemojte baš zamjerit, ali ne mogu baš dugo snimat. Prostite, ali ja mislim da će vam se ovaj live svidjeti, jer je tu sa mnom moj friend. Ovo nije neki grad. Gledajte kokoši i pure, ovo vam je neko manje selo. On vam je moj susjed, blizu mene živi. Črt. Bog. Ja bih rekao da je gori taj. Evo ljudi, ima to gore jedna cestica za selo. To je jedna ogromna kuća. To je nešto staro. Šta smeta sunce, brate? Čujete, ovo je zvuk traktora. Pre dobro. Gledajte, kako moćno izgleda Ferguson, Ferguson. I ovako će sada moj live završiti, evo ga sa njegovom pozdravom. Pozdrav. Lajkujte. Lajkujte i subscribeajte se kao što sam rekao na početku.